Marko, teško objašnjavati ovu utakmicu u kojoj je bilo dosta grešaka, pre svega u odbrani. Na kraju kada smo krenuli da igramo, možda nismo imali ni snage dovoljno. Kad budeš pogledao statistiku, bit će ti mnogo jasnije, mada se mnogo toga videlo i tokom meča. Da u odbrani nismo odigrali kako treba, da su oni imali veoma jaču odbranu nas, da nas nije tela ta trojka, ali ajde da čujem te. Prvo sam, najviše sam nezadovoljan igrom u odbrani, to je sigurno, gde nismo ispunili ono što smo se dogovorili u slučajnici do jedno 35. minuta, gde smo onda tek počeli da igramo agresivno i na granici faula. Bio je dogovor da igramo agresivno na granici faula, nismo to ispoštovali i to zabrinjava. Znači, ne zabrinjava drugo, nego najviše taj pristup što smo trebali da budemo malo bolji. Međutim, momci su želeli ovu pobedu i to se videlo, znači, značila bi nam ova pobeda za nastavak sezone, ali smo u zadnjim trenucima, kad smo stizali onu ogromnu razliku, da kažem, za zadnju četvrtinu, 17 poena, kad smo stizali, nismo imali dobro rešenje u tim odlučujućim napadima. Da kažem da smo tu trebali da spustimo neku loptu dole, to sad svi znamo za analizu, trebamo da vidimo kako da branimo bolje, znači mnogo 87 poena, prošlu utakmicu 103, sad je 87 poena kod kuće, to je mnogo, mi to popravljamo dosta, ali je i dalje abnormalno. Znači, moramo da stignemo sad odbranu, prvenstvo teče dalje, znači ništa nije izgubljeno, moramo da gledamo dalje i da probamo već da je iznenadimo u sledećem poluzemlju.